Poštovani prijatelji, danas smo ovde jer želimo da učinimo Pirot boljim mestom za život. Želimo da bude Pirot grad u koji se dolazi, a ne iz koga odlaze naša deca. Mi imamo plan kako to da uradimo, ali to možemo uraditi jedino u dogovoru i zajedno sa građanima. Ovde, sada, je velika grupa ljudi koja je dugo radila na zajedništvu, sinergiji, idejama, kako da u Pirotu ljudi budu srećni, da ne trpe više nasilje aktuelne vlasti, da ne trpe mobing, maltretiranje institucija, sitnih i krupnih poslušnika vlasti. Nikada do sada aktuelna vlast nije bila bliža porazu. Sada ispred vas stoji tim koji zna, koji može, koji ume. Tim koji ima poverenje građana. Potrebna nam je vaša podrška i ja pozivam sve građane da zaustavimo propast Pirota i postavimo nove temelje napretka i boljih života.